vodim računa ovdje u prirodu, ovo valja svakome, ovo je svačija voda, ovo nije ničija prčija. I treba učiti se kulturi, nemojmo biti nekulturni. Fino uzdržavajmo svoje vode, svoje vake prirodne ljepote. Ovo da strani oni imaju, ne bi znali. Ovo je naš život, ovo je naš izvor, ovo je naše zdravlje. Ovo je da mlade generacije učimo i vaspitavamo kako treba udržavati naša vrela, naše vode, naše zgode, naše korita, to je bogatstvo, čemu kraja nema, to je neprocjenjiva vrijednost. Pozdrav moja vodo, moja zgodo, moja planino, moja bukvo, moje živote. Bogatstvo moje, bogatu dušu u srcu i sad je sve moje došlo, svinjega mora. Ovo je moj život, moje zdravlje, ovako smajevi radi.